Jel ti znaš kako su oni sreli prvi put? Ne. Evo ovako je to bilo. Jeca kaže, imala je kamp na Kopaoniku, to svi znamo. Ali jednog dana ona je trenirala sa klincima i videla jednog dečaka koji je ovako rukicama bio uhvaćen za onu žičanu ogradu. I on je nije ispuštao sat i po 2. I ona ne izdrži i voli decu, tako i preko ograde. Kaže, zdravo Dušo, on kaže, zdravo. Kako se zoveš? Novak. A prezivaš? Đoković. Koliko imaš godina? 5,5. Pa šta radiš? Pa evo gledam šta vi radite. Pa jel znaš šta mi radimo? Kako da ne, igrate tenis. Pa bi došao ti ovde malo s nama da igraš tenis? Ivane, slušaj njegov odgovor. Pa ja sve vreme čekam da me vi pozovete. Tako. Kaže, Dušo, ja bi tebe rado pozvala, ali, znaš, nemaš reket. Kaže, imam reket. Kupio mi tata, ali nikad nisam igrao. Pa jel imaš patike, sve imam. Dobro, kaže, Dušo, jel bi došao ti u 2 popodne, imamo još jedan trening. Dolazi. Tek tada on šturnu negde tamo. Jeca, kaže, ja ručala, onda bacim pogled kroz prozor apartmana koji gleda na terene i vidim, dečak stoji ispred zatvorene kapije, ovako, mirno kao vojnik, teniska torba tu i neki, kaže, pas lutalica. Pogledam 1:30. Bože, što porani ovo dete, idem dole da ne bude samo. Ja prilazim i kažem, Novače, što si ovako poranio? On, mrtav ozbiljan. Nisam uopšte poranio. Dobro, otvaram ja stavljam onu torbu. Ma nešto me kopka da vidim šta mu je u toj torbi. Gvirnem i vidim torba spremna za ATP. Reket, loptice, majica, banana, kačket, peškir, voda. Ja kažem, Novače, svaka čast. Kaže, pozdravim mamu kako ti je divno spakovala torbu. Kaže, kad me on presekao pogledom, kaže, izvinite, molim vas, ja igram tenis, a ne moja mama, ja sam spakovao torbu. Tu je, kaže, nešto meni kliknuo. Dolaze sad moje kolege i treneri i druga deca, ali ja kažem, deco, ajde mi ćemo ovamo. A treneru ovom kažem, ovaj je moj. 15-20 minuta udari ovako i kaže, ja samo doživim neko čudno stanje, prekinem to i priđem mu i kažem, izvini Novače, s kim si ti ovde? Znaš, gde su ti roditelji? Lutaš planinom. Tako je. Si s babom, dedom, tetkom? Ne, tu sam s roditeljima. Jer bi mogla ja njih da upoznam? Pa sad ovo, kako on to doživljava. Jel me puštate sad sa treninga? Kaže, puštam te. Ostavi i odjuri u pizzeriju preko puta. Vraća se sa roditeljima, drži majku za ruku i pa sad, ako ovo nije bajka Ivana, ja ne znam šta je. Prilazi Jeca i kaže, dobar dan, ja sam Jelena Genčić. I ovo što ću vam sada reći, rekla sam jedino roditeljima Monike Seleš. Ovaj dečak, koliko bude pravilno vođen, programom koji ja imam za njega, on će u svojoj 17. godini biti među prvih 5 tenisera na svetu. Ja kažem, u redu. Kako su roditelji reagovali? Ali kako je Novak? Kaže, roditelji zbunjeni, ništa mi nisu rekli, a Novak je ostavio mamu i priljubio mi se ovako i gleda u roditelje šta će da kažu, hoće li da dozvoli ili ne. E, vidiš, slučajnosti. Sledećeg dana u pizzeriju dolazi televizija Beograd, sportska redakcija, i Srđan bez veze pita novinara, ovdje neka žena trenira, hoće i mog Novaka. Koja? Da li beše neka Genčić, tako ne? Kaže, si lud, znaš koja je ona? Pa je Monika Seleš, Ivanišević, Majoli i tako dalje. Ode Srđan i kaže, oprostite, ja nisam znao ko ste. Ako vi tako kažete, on je. Ona ga dovede u Beograd. Vrlo važno, tih godina Srđan nije imao pojma koliko će to da košta. Ali hvala mu što je žrtvovao stvarno mnoge stvari. Svima, nije samo on, cela porodica se žrtvovala. Pa, naravno. Ja mogu 2 sata da vam pričam, ali trudit ću se da izvučem sad ono što je zapravo poenta. Ona ga dovodi, pošto je bila predsjednik TK Partizan, i vidi u tako malom detetu nešto veliko. I okupi kolegi, napravi vam veliki kolegiju. I dovede Novaka i stavi ga na čelo stola. Kaže, on ne može da dohvati i pod. I kaže, dobar dan, dragi moje kolegi. Hoću da vam predstavim. Ovo je Novak Đoković. On je budući Grand Slam šampion. On će osvajati velike turnire i moramo zajedno napravimo jedan veliki i dobar plan za njega.
I sa takvom egzaltacijom priča o tome i ushićenjem, ali kaže kako priča, tako vidi neku hladnoću preko puta. Niko, dok je jedan kolega nije prekinuo i kaže, izvini, Jeco, što te prekidam, samo nešto te pitam. O čemu, bre, ti pričaš? Kakav Grand Slam šampion, kakav broj 1, kakvi Wimbledoni. 5,5 godina ima dete. Ali verujte mi, ja znam, ja to osjećam. Jedan po jedan izlaze, ona ostaje sama sa njim, pogleda ga i kaže, Novače, ne boj se, sami ćemo. I od 5,5 do 12 godina, preko 3000 besplatnih časova, reketi i loptice, pošto je bila distributer za Princ, i brojna životna uputstva koja mu je dala, koje su mu, ono što je inače imao kao sjajnu podlogu u svojoj familiji, koja je negovala prave vrednosti, ali to da sluša klasičnu muziku, da uči poeziju, srpsku, rusku, da ga uči botanici po Kopaoniku i ono što je možda i ona je zičak na vagi, što mu je svakodnevno ulivala samopouzdanje. Ona mu kaže, Novače, šta je tvoj san? Kaže, da budem najbolji na svetu. Jel imaš nešto specijalno? Pa kaže, da osvojim Wimbledon. Kaže, da ti kažem. Igrala sam ja Wimbledon, nisam bila dobra kao ti. Ja se uopšte ne plašim. Ja znam da ćeš ti osvojiti Wimbledon. Drugo me nešto plaši. Hoćeš li znati da se ponašaš kada osvojiš Wimbledon? Pa kaže, kako to? Prvo, da li znaš, kaže, kako se drži govor? Ne znam. Ovako i ovako. Znaš da će možda kraljica biti... Znaš kako se ona pozdravlja? Ne znam. Ovako i ovako. Tako da su oni često, kad završi neki sparing, tako je, ona uzme neku novinu, nađe, napravi kao improvizovani trofej i kaže, a ovogodišnji pobednik Wimbledona je Novak Đoković. On skoči na klupu i kreće ceremonija. I evo, možda ovim da završim, kaže ona, dovede ga u kuću, a Jeca 32 puta prvakinja Jugoslavije, samo to. Reprezentativka u rukometu, bila na olimpijskim igrama kao golman. Završila istoriju umetnosti, filozofiju i čitav život je radila kao reditelj na RTS-u. Njena kuća je puna raznih pehara i medalja. I on ovako do nekog stočića se popne gde su bili pehari i ovako kaže, Jeco, pa koliko si pehara ti osvojila? Hoću li osvojiti jedan, barem ja u mom životu? Pa je sad ovo što on ima kaže. Novače, ti ćeš morati da kupiš jednu ogromnu kuću da bi svi tvoji pehari stali. Je li to istina? Istina je, Novače. Znaš zašto? Ti si taj. Tebi je dato. Ti si izabran za velika dela. I kad je došlo do tog susreta, jer je Jeca zapravo insistirala, rekla je, može, ali samo da dođe i kamera Agape to da snimi. I oni su prihvatili. Kad su videli tu o kakvoj se ženi radi, ona je, novinari rekao je, možemo mi kad ispratimo Novaka da dođemo za neki dan da snimimo samo sa vama. Ona je to prihvatila. Završili su intervju, pozvala me da prisustvujem tu, čak sam i sparingovao sa nekom njenom učenicom za potrebe tu pokrivanja. I završilo se i ona samo ovako kaže, pa ja sam nešto najvažnije zaboravila da kažem. Molim vas, jel možete ponovo da upalite kamere? Kako da ne? Pališe kamere i ona izgovara sledeće. Posle svih ovih godina koje sam provela uz Novaka, kad sam videla kakvog je čoveka najpre izrastao, a naravno i sportistu, ja sam sigurna samo u jedno. Njegov dar ne dolazi od ovoga sveta. Vrlo moguće. Vrlo moguće da ti kažem.